Moram vas upozoriti da svaki detalj u ovom izveštaju nije moj sopstveni, mada od srca bih voleo da jeste, i da nije uopšte prijatan za čitanje, pa ako imate bilo kakav problem savjetujem vam da prosto zaboravite da ste ga ikada vidjeli. Vi koji ste ignorisali ovo upozorenje, ili ste suviše glupi, nemate moje poštovanje. Za vas koji ignorišete ovo upozorenje zbog radoznalosti imate moje apsolutno poštovanje, jer sam sam i ja takav. Ali sada bih voleo da se vratim u vreme kada sam prvi put pronašao ovaj diktafon ispod dasaka svog doma i zaustavim da ikada pritisnem dugme pusti. Ali ne mogu i ovo je rezultat moje greške. Nadam se da će svako ko sazna događaje koji su se prethodno dogodili u mom domu, dogodili su se prethodnim vlasnicima, čitajući ih ovdje ili na neki drugi način upotrebiti takve informacije da bih sprečio da se ikom ikad dogodi ovo. Mada će bez sumnje bezumlje nestati i nedugo zatim. Ovo je ono što sam saznao kada sam pritisnuo dugme pusti. Molim vas, samo poslušajte što želim da vam kažem. Nemam puno vremena, ne mogu više ni olovku da podignem. Ko zna koliko će brzo uzeti ostatak mene. Nema poente da kažem svoje ime ili nešto o meni. Samo će povrediti još više moju porodicu. Osim što sam nekada imao sestru, ili sam je trebao imati, ili je ona još uvek, ona je nekako još uvek tu, ali samo u meni, poput duha koji postoji u meni. Možda ste čuli o ljudima koji su pronašli zube u ramenima, ili drugi izrasline koje su sve što je ostalo od brata i sestre. Blizanci koji su trebali imati, one koji nikad nisu uspeli da izađu iz materice, oni koji ljudi vole koji su apsortovani pre nego što su imali priliku da izađu na ovaj svet. Nismo mi krivi, ne znamo šta radimo. Možda se previše približavamo, možda nešto nije u redu sa nama, ili možda nije sa njima, i zato to radimo. U svakom slučaju, moja sestra je još uvek ovdje, još uvek u mom telu i mrzim je zbog toga. Nije ona kriva, verovatno bih ja želeo osvetu da sam na njenom položaju, ali ovo nisam siguran da bih ikada mogao da uradim i nešto slično tome nikom. Možda ni ne zna šta čini, ali ona jeste i jako je nepodnošljiva. Trebalo bih da napunim 20 godina za koju nedelju i zaista nisam siguran da ću to dočekati. Pre gotovo mjesec dana moje zdravlje je bilo savršeno, a sada sam ograničen na svoju sobu i čak me i roditelji jedva gledaju. I kad to urade, kao da je sva ljubav koju imaju iscrpljena iz njihovih očiju i zamenjena strahom i prezirom koju osjećam prema sebi. Mogu da hodam, ali polako i zgrčano, a pokušaj da jedem je više nego težak, kada vam je stomak truo. Koža na nogama mi je bila bleda, dok se koža sa ruku raspadala. Moje srce jedva može da kuca, pluća su mi gotovo bila obavijena prašinom iznutra i izvana, a lice mi se uopšte nije promenilo. Moja sestra mi je pokazala šta sam ja njoj, čudovište. Dok sedim, prsti mi se lome, to je zvuk pucanja koje možete čuti. Rušim se, ne mogu zaustaviti snimanje. Žao mi je što ovo morate da čujete. Nakon toga čuli su se krikovi neopisive strave prožeti hladnim zvukom pucanja. Mogu samo da zamislim da se život siromašne devojke završio tada sa posljednjim briskom i da ništa na svijetu nije mučnije od načina na koji je upoznala smrt. Molim vas da ako ste ikad pročitali ovo, dobro iskoristite svoje znanje. Pomoći ću koliko mogu, ali ova devojka proždire moje snove i svake večeri se budim od pucanja kostiju, uvek u agoniji sa novim komadom kože koji mi nedostaje ili se ljušti. Molim vas, zaustavite ovo da se nikad više ne ponovi.